Vožnja kvadova može biti lijepa, a može biti i ekstremna. S obzirom da je ovo jecen prvi put da vozi kvadove, ipak smo se odlučili za onu lepšu vožnju. Molim te, izvinite, budi mjecu. Slušaj ovo, idemo offroad sa kvadovima. Sa Vladom. Sa kvadovima? Sa Hladom. Sa kvadovima? Zato te moram buditi, kad ćemo ići. Ovo treba mi odgovor odmah, jel? Verovatno ste iznenađeni kao i jeca. Gdje ćeš ti u Vojvodini da voziš kvadove? Vidi, sam sever Srbije ljudi uglavnom vezuju za Suboticu ili Palić. I to je sve sa razlogom. Centar Subotice je prelep, a šetalište na Paliću možda i još lepše. Međutim, na samo 5 minuta od Subotice se nalazi prelepa priroda. Ali ti nisi muđe i ćale, odakle ti kvadovi? Pa zar niste čuli za Aleksandru i Aleksandra iz Subotice? Oni iznajmljuju kvadove. I ja sam čuo za njih dek juče. To su jecini ortaci, oni se upoznali nekim ludim žurkama. I da, jesu brat i sestra, Aleksandra i Aleksandar. Zajedno sa svojom porodicom su započeli ovaj biznis. I s obzirom da su tek počeli, htjeli smo da im pomognemo oko snimanja i same promocije. Jeca, šta ti radiš kad mene nema tu? Iskreno veoma dosadna škola i to je to. Ja imam jako lošu istoriju sa svim mojim egzibicijama. Ubacit ću insert. Jeca pada na moru s neke tamo što se vuče. Skroz! Bacio insert i jeca se spucala u drvo sa... Glavam, jeca i ekstremni sportovi. Ali ja zato nikad nisam rekla da neću da idem na nešto. Ne veze, ako padnem s kvada, ja ću reći da sam pala s kvada. To onda sljedeći put kad budemo vozili avion, ćemo reći i onda kad je pala skvada i onda poginemo s avionom. Ne znam da mi... I onda je jeca htjela da povede i svoju najbolju drugaricu Milanu, koja je samo u životu vozila dvoje kola. Ti samo ubuci jaknu i kaži, ej de Jelena, dolazi po mene, Jelena ima nešto da snijamo. Ajde čeka, opet ću vidjeti ovu džaba. Ali nemoj ići tim stavom džaba, Milana, kako zračiš, tako privlačiš. Kako i... Zastav kadra neko, da što je to? Napolju je ekstremno vetrovito, ovo je test za mikrofone. Slušajte mikrofon s kamere. Međutim, bio dobro da se vidimo u 4, mi smo došli u 3 slučajno. Tako smo bili uzbuđeni oko svega i sad tako stojimo na vetru. Aj, možemo sest unutra, malo je ladno. Aj, sedite što. Je ti odgovorio? Pa jesi odgovorio, mi je da možemo doći ranije. Ali lupo baš dođemo sat vremena ranije, imam nešto bar da uradimo. Kad je Milana položila? Pa ima, već. Godinu dana. Znaš da, ona mene nikad nije vozila u auto. Ako mi se nekad nešto desi, da znamo da je Milana sposobna da vozi ovaj auto. A mislim da nisam. Jesi! Samo nemoj otići u jezero. Više gasa. Više gasa. Dobro. Sad puštaj kvačilo. Ajajajaj. Pusti kvačilo sad skoro. Ajajajaj. A sad skredi u njivu. U njivu! Skredi u njivu! Prvo sad sam prava, je. Kako se zove? Buddy! Ćao, Buddy! Ako želite i vi da se provozate, ovo je njihov Instagram, u suštini kako funkcioniše. Nakon obuke oko kvadova, Aleksandar i Aleksandar će nas provesti pored Paljskog jezera i ostatak šuma. Ja sam ljudi spremio ekstra muziku za montažu, a vi uživajte u avanturi. Moram nešto ti kažem. Sećaš se juče kad smo se vozili sa džipom kroz šumu, ti si rekla
Jekako bi voda, nakon mi vetar ide u lice. Apsolutno povlačim svaku reč. Buraz, dobila si vetra za jedno 5 dana, znači meni prašina u zube ušla. E, ja ovako samo jedan kažem Milani, neko, Bog ti, ja malo ne vidim ništa kuda idem, ali kao, ovako sam škiljiva, razumeš, ali... Without you. Nikada. I znam da si ostala kući. Znam da si ostala kući. Brate mil, ja ne verujem. No, I won't be afraid. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand, stand by me. Znači sledeće šumo, šti prva jeca? Darling, darling, stay by me. Oh, stay by me. Ne znam gde idemo. Gde god? Gde god hoće? Gde god? Gde god idemo, pravo. Idemo u šumu. Oh, tu kreće zabava, idemo. Uvijek idemo putem koji je manje istoban. Malo je creepy ova šuma, neću da vas slažem. Ajme. Je li ovo izgorelo, brate? Da. Je li ovo gorela šuma da se ja tripujem? Tripuješ se. Delo je tako crno nekako, dakle? Ajmo. Wow, gledaj kako ovo drvo, brate. Daj probo. Super. Pa da, da probamo, lagano. Ovo je duh avanture. Ovaj deo je najbolji. Ne možeš ba samo. Koji si ti kralj? Da, onda probam rikvrc. Čar avanture da se izgubimo. Šta kažeš Milana, ćeš ti da voziš? Ne. Koliko je moć, sad smo se izgubili u šumi negde. Pa naravno, kad Cića vodi put, naravno smo skrenuli da ne možeš. Onda je najzabavnije, hvala. A, dobro vam stoji ovaj kvad. Da. Da se ne lažemo. A Milana, ajde vozi, brate, šta je bilo? To u šumi je lakše. Lakše, da. Što ne smeš? Ne. Na vreme, okej. Jesi se osjećala stabilno i sve to, sve je bilo super. Da. Baš je stabilno. Kao da vozim džipa. Samo što ostim vetar u facu. Ja najveći lik dobio najmanji kvad, mislim ono. Vidi, ako nisi tela ni da dođeš, možda poslušaj nas opet. Da. Malo je. Stani, umreću. Ako moraš i da kočiš. Ovo je gas, ovo je kočica i ovo je kočica. Keći, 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 keći. Aj, oj, aj, oj. Come on, Milana, you can do it. Da ti ja dam kameru. Možda probaš, bar malo, bret. Ajoj, da. Zašto
što s ovom kamerom imamo mikrofon, znaš, pa se mnogo će biti bolji zvuk. Evo klikni, snimi malo. Nisi klikom. I šta piše rec? Sad ga ugasi. A, isto, dobro. E, to je. Krećemo! Što su de... Ajmo. Do sada smo snimali s GoPro-ima, sad konačno imamo dobar zvuk. Milana je naš vozač, ja sam i dalje, o, jao, jako nervozna. Milana inače brutalno vozi, prvi put sam nasila kako vozi. Man. Ajmo Milanice, kraljice, pazi. Ali je dobro kad sediš, možeš da razgledaš. Jako je cool kad voziš, ali jako je cool kad sediš. Ajde, zaobiđem vas. Ovdje dođe. Sam bitno je, kad pričaš, da pričaš sa mnom. Kontaž, da ne pričamo ja i ti u isto vrijeme. Naravno. Ajde, može. Ja u fullu pričala 2 minuta. Šta je ovo inače? Ne jaš pojma, a? Nije u vaminu. Dobar dan. Stani, Doni malo prođu. Kaže Milana, ja bi glasa. Jeco, jesi ikad zamislio da će Milana ovo da radi? Ne, ali jako mi je drago. A jako dobro voziš, baš si dobra. Budi. Zdravo! Ćao lepi! Ćao lepi! Meni je jako drago što vi znate da vozite, ali ja ne sam uda ići. Pa di se ti popeo ovogde? Pa ti, Jelena, jedi pesak. Znači, nije mi sve jedno uopšte. Ili bar izgledam opasno? Jako. Ajde. Ako se prevagnem levo. Nećeš, ajde. Idemo gore. Stvarno sam uspeo! Da pokušam, ono nemoguće. Ajde. Ajde. Ću ću sada probao ovu uzbrdicu. Mamma mia! Mamma! Vrasićo! Vi niste normalni, ja u životu više ne izidem na offroading, ovaj quad roading. Hoće još jednom. Ajde! Znaš koliko je lakše sa 4x4? Ja sam svo vrijeme vozio s 2 točka samo. Dođite na Palić, tu u Subotica se vozite s kvadrima, vidite kako je zabavno, još te nije strašno. Jecu, nikad nisi izgledala ovako lijepo. Ti je ovo neki novi make-up look. Gledaj ovo. Čekaj da ti okrenem ekran da se vidiš. Znaš ti znam kao sam utovarala ugalj? Spojile se obrve. Jo, gledaj mi ruke. Šta mi s rukama, brat? Ja ne znam što se meni desi. Šta se radilo? Što su tako suve ruke? Šta se radilo? Evo ga, pun krug, vraćamo se na mjesto odakle smo krenuli. Ajde, prvo će pitati Mijecu i Milanu kako im bio prvi put. Od 1 do 10. 1.200.000. Bukvalno. Brutalno. Najjače ono iskustvo. I još nije htjela ni da vozi i gledaj. Zamislila. I vozila, i išla, i doživjela još i snimila klip. Baš je bilo dobro. Ato. Što neko ima, brat i sestra imaju isto ime. Da, baš je cool. Ali jako su cool. Bilo više cool da sam ja Jelen ili i Darija? Jelen. Ili Jelen. Jelen Kesigi. Ljudi moji, ako niste nikada išli na kvad, ja ne znam što čekate.
Ovde u ravnici je toliko dobro voziti. Da, ja mislim da je najviše zbog lokacije, da je baš lijepo ovdje. Zašto je tako lijepo? Loša je bila ideja. Ti tvoj, jao, nemoj razmazivati. Znači, svo vreme sam bio nasmijan. Imam osjećaj da smo otkrili samo 2-3% one cijele šume. Da tamo ima toliko stvari da se vidi da se obiđe. Nijedan video, nijedna priča ne može da dočara koliko ovo bilo onako. Ti onako iskusiš toliko prirode, toliko različite prirode, od jezera do peska, do šume, do svega. Toliko si stimulisan, toliko je dobro. Ja ono, ne može da se opiše. I video će biti dobar i vi ste biti u fazonu koliko ovo lijepo kroz video, uživo još bolje. I nije ni skupo. Ne znam da li će se mijenjati cena, pošto će ovaj video dugo stojati na mom kanalu, tako neću reći cenu. Imate njihov Instagram ako ste u Subotici. Ili ako želite, dođite u Suboticu. Pričao sam sa Aleksandrom i Aleksandrom. Da. Jesam dobro? Jesi. Da. Njihov slogan za njihov posao treba da bude: vidio si centar Subotice milion puta, stvarno je lep, ali vreme je da otkriš novu stranu Subotice. Jer isto to i za Palić važi. Ako niste nikad bili u Subotici, idite u centar. A kad završite sa centrom, imamo se kako god budem dolazio tu u ženik i jecu, ja ti moram ići u šumu, brate. Da. Ti Milana, očići sna? Naravno.